Došli smo do trenutka da vidimo koja četiri kandidata će se priključiti onoj osmorici, a ko je prošao Voja, će da kaže Voja i Sanja, izvolite. Zapisano je ovde, redom prozivam kandidate koji su prošli, te pozivam publiku da ih pozdravi aplauzom. Novica Bulatović, 30 godina, Podgorica. Ivana Bogićević, 22 godine, Ugrinovci. Aleksandra Dabić, 34 godine, Grocka. Andrijana Stojanović Cica, 26 godina, Niš. Filip Jovanović, 24 godine, Vranje. Nemanja Petrović, 26 godina, Podgorica. Dana Bušić, 24 godine, Ljig. I Denis Ahmetović, 27 godina, Zagreb. Bravo. Njih osmoro, da vidimo ko je deveti kandidat. Ono, dragi gledalci, što želimo da vas podsjetimo, to je da je Grand Produkcija ove godine obezbedila 100.000 evra za nove kompozicije. Prema tome, svi koji dođu do finala, bukvalno, ne znam baš da će svi finalisti dobiti, ali većina sigurno dobit će nove pesme koje su već spremljene. Znači, imamo, Milje je već spremio tamo 10 pesama, bit će još pesama. I želimo ove godine da napravimo ne jednu zvezdu, ne dve, ne tri, ako možemo 5, 6, 7, mislim, potrudit ćemo se. A svi finalisti koji dođu i koji budu imali ugovor 9 godina, imaju marketing, reklamu, nema da razmišljaju o svojoj budućnosti. A da ne govorimo da pobednik dobija i dve pesme, i automobil, i statu, i sve naslovne strane, ma mislim, ludilo. A da vidimo sad. Idemo! Kandidat koji ide u šesti krug je kandidat pod rednim brojem, rednim brojem! Ide dalje, kandidat pod rednim brojem! Ja se zovem Adi Bek, dolazim iz Kaknja, imam 17 godina. Hvala svima od srca. Šesti krug je tvoj, svaka čast. Ovde je broj 5, evo ti petica, druže. Evo neka bude kod tebe. Dalje ko ide? Ide kandidat. Ide kandidat, ide kandidat pod rednim brojem. Kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem. Znate me, ja sam Davidović Bojan Boda, nebitno je koliko imamo godina, godine su samo broj i vidimo se u sledećem krugu. Nego šta, svaka čast. Evo, možemo sa te strane. Daj mikrofona, dođi sa ove strane. Ode i sedmica na pod. Jo! Evo ti, Bodo. Drži do kraja. Dalje ide! Dalje ide kandidat pod rednim brojem! Rednim brojem! Šest! Mogu sad, što je sigurno, sigurno je. Svaka čast. Hvala puno, ja sam Bojan Pavlović, dolazim iz Kragujevca. Hvala puno svima ovoj divoj publici. I hvala puno mojem Dragana Stojkoviću Bosanac. Bravo, radimo se. Ajde, idi tamo kod Adija malo. Vrati mikrofon nema samo. Nema veze, ajmo tamo. I poslednji 12. kandidat. Sad iznenađenje. Možda i za žiri, a možda i za vas, dragi gledalci. Ali, uvek se gleda ko šta može možda kasnije da pruži. Neko je možda i dotako. Ono što se kaže, svoj maksimum. Neko je možda već stereotipan. Ali, kako god, koga god da prozove, znam da će navijači ovih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Znači, navijači ovih šestero će reći da sam pogrešio. Ali dalje ide! Dalje ide kandidat pod rednim brojem 9!
reći, ali ne znam šta će drugi reći, ali mi ti od srca čestitamo. Izvoli, emisija još traje. Šta treba da kažem? Ko si? Šta si? Odakle si? Čiji si? Miloš Kovačević, dolazim iz Temerina. Imam 23 godine. Želim da se zahvalim Mariji, direktoru, publici, svima prisutnim u studiju. Hvala svima. Ništa, vidjet ćemo mi i taj šesti krug.